Tijana Milanović, rođena 17. decembra 1988. godine u Pančevu. Školovanje završava u Beogradu po zanimanju diplomirani inženjer organizacionih nauka. Trenutno je angažovana na poslovima finansije i administracije u kanadskoj kompaniji koja se bavi targetiranjem projekata u ranoj fazi istraživanja zlata i ostalih plemenitih metala. Interesovanje za aktivizam u polju dijabetesa javlja se tokom studiranja i od 2010. godine učestvuje u aktivnostima koje organizuje Plavi krug u Beogradu. Učestvovala je na različitim manifestacijama u kojima je ispred udruženja provjeravala nivo šećera u krvi i edukovala ljude o zdravim stilovima života. 2011. godine učestvuje na prvom kampu mladih u organizaciji IDF Europe kao predstavnik Dijabetološkog saveza Srbije koji se održava u Sloveniji. Naredne godine ispred Plavog kruga učestvuje u trening programu Inkluzivna vršnjačka edukacija i Inkluzivni vršnjački coaching u organizaciji GIS Sosira u Beogradu. Iste godine postaje koordinator grupe podrške roditeljima dece koja žive sa dijabetesom Plavi kružić, rad sa decom i omladinom u jačanju strukture za osnaživanje i participaciju kroz edukativne igre, radionice i predavanja. Također je i jedan od koordinatora kampa u Srbiji Dijabetes Lideri Srbije. Bila je i jedan od motivacionih govornika u Italiji na kampu mladih u organizaciji IDF Europe. Tijana je pobednica na konkursu Zdravo internet Fondacije Ana i Vlade Divac i Fondacije za otvoreno društvo sa temom projekta Moj slatki životni saputnik, iskustva i priče mladih ljudi u borbi protiv dijabetesa. 2014. godine je pobedila na konkursu Stvarno važna promjena Fondacija Ana i Vlade Divac sa temom projekta Sve što ste hteli da znate o dijabetesu. Učestvovala je u šestomesečnom programu razmjene u organizaciji IDF Europe u Briselu, gde je zastupala osobe sa dijabetesom u aktivnostima i projektima koje organizuje Evropski region IDF, pomagala oko saradnje sa udruženjima pacijenata Evropskog regiona, predstavljala organizaciju na evropskim sastancima i kongresima i učestvovala u organizaciji Svetskog dana dijabetesa u Evropskom parlamentu i Generalne skupštine u Turskoj. 2015. godine je bila jedan od organizatora i koordinator kampa za mlade lidere u organizaciji IDF Europe u Holandiji. Danas Tijana je zamjenik direktora kompanije Medgold. Ja sam dijabetes dobila sa 6,5 godina, znači to je bio prvi razred osnovne škole gde se ja života pre dijabetesa uopšte ne sećam. Znači, šta je tada bilo, kako sam se ja ponašala i tako dalje, to najbolje moji roditelji znaju. Moji roditelji su najviše to proživljavali, taj period, ja i ne toliko. Znači, oni su mene od samog početka naučili da ja, eto, imam taj neki dijabetes, objasnili su mi šta smijem, šta ne smijem da jedem, a njima su naravno objasnili doktori. Tada je bilo ono zacrtano pravilo da dete ne sme da jede ništa slatko. Sada što će dete da pojede pola kilograma hleba, to nema veze, bitno je samo da ne pojede tu tortu. To su neke doze insulina koje su doktori odredili i jednostavno moji roditelji su se pridržavali toga. Predavnom su to prikazivali kao nešto sa čim ću ja eto, živeti do kraja svog života. Nisu od toga pravili nikakav bauk. Imala sam tu sreću što je to i učiteljica to vrlo lepo prihvatila, objasnila mojim drugarima šta ja to sad imam. Tada u tom periodu se nije toliko uopšte znalo o dijabetesu, pa samim tim ono što su moji roditelji u tom periodu saznali, to je bilo to. I to je bilo samo edukacija od doktora i kasnije odlaskom u Aranđelovac u Bukovičku banju na edukaciju. To je jednostavno bila ta neka mala edukacija. I oni su se pridržavali toga. Sad, šta su oni proživljavali i šta su oni iza zatvorenih vrata radili, ja to stvarno ne znam. I oni dan danas meni neće to da prenesu. Ja verujem da je njima bilo i tekako teško da se njihovo dete suočava sa svim tim. I negde, sad godinama, evo već 23 godine kasnije, negde što ja mogu da vidim je da su od mene možda napravili i malo razmaženu devojku koja je navikla da ima sve što poželi. Pa, a zašto to kažem je zato što su mi dozvoljavali mnogo što šta. Jer su htjeli da me poštede. Ipak, eto, ona ima dijabetes, nećemo nju toliko forsirati za neke stvari. Moj brat je, eto, mlađi od mene 4 godine,
Pa i on se saživeo sa mnom i dijabetesom negde. Gledali smo da to u kući prihvatimo kao sasvim normalnu stvar, da sasvim normalno živimo sa tim i da se prilagođavamo svakodnevnim stvarima. Da budem iskrena, ne pitam se toliko često zašto baš ja. Ne gledam na dijabetes kao na svog protivnika. I mislim da je to moja prednost u samom početku, jer na dijabetes sam uvek gledala kao na svog nekog saputnika, gde ne želim da on toliko utiče na moj život i da vlada njime, nego iako su to nekada loši rezultati, iako mi je nekada teško, gledam da to prevaziđem i da mu ne dajem toliko na značaju. Jer jednostavno smatram da se treba boriti sa njim i pokazati mu da nekim zdravim razmišljanjem možeš sa njim sasvim normalno živeti. Bili su trenuci, naravno, kada jednostavno nije da ne mogu da se izborim sa njim, ali jednostavno ne znam zašto mi je skočio šećer i zašto mi se sad, baš sad u tom trenutku to desilo. Ali nisam htjela da mu se prepustim. Jer iskreno mislim da time ne bih ništa dobila, nego rešim tu situaciju koju imam i nastavim dalje. U tim trenucima mislim da je najbitnije to što sam imala podršku. Meni veoma znači podrška mojih prijatelja, porodice i samim tim i prevazilazim takve situacije. Vrlo sam, što se tiče dijabetesa, otvorena i volim da pričam o tom, ja ne nazivam ni bolešću, to što imam, nego stanjem koje imam. I jednostavno želim da prevaziđem tu neku situaciju tešku u svom životu što se tiče dijabetesa, samom pričom o njemu. Pa dijabetes uvek stvarno opisujem kao stanje sa kojim svakodnevno živim, kao neku svoju svakodnevicu koju svako danas ima. Danas, nažalost, svaki drugi čovjek, ako ne i svaki, boluje od neke bolesti. Dijabetes je nešto sa čim se živi. Dijabetes ne možeš da zanemariš pa kažeš danas neću voditi računa o njemu, nego jednostavno i danas je on, od kada ustanem od ranog jutra, sastavni deo mog života, pa se shodno tome i ponašam. Ne sjećam se stvarno da sam ga ikad u svom životu nazvala bolešću, jer iskreno mislim da nije. Dijabetes postaje bolest onog trenutka kada dozvolimo sebi da dobijemo neke komplikacije od njega. Mislim da onda se može nazvati bolešću. Do tada je samo stanje sa kojim svakodnevno živiš. Rekao bih da za ove 23 godine nisam imala neke velike na koje bih sad stavila neki poseban akcenat i pažnju. Možda najveći izazov bih rekla da je eto baš objašnjavanje ljudima kakvo je to stanje sa kojim ja živim, zašto kada eto, u mladosti i u tom periodu kada su mi roditelji rekli ne smeš da jedeš ništa slatko, ja odem na neki rođendan pa ne smem da pojedem tu tortu na rođendanu, eto, to je taj neki izazov gdje ja treba da objasnim ljudima, pa ja ipak imam dijabetes i zbog toga ne mogu da pojedem to parče torte, a danas opet se suočavam sa tim da, iako ja znam koliko ta torta sadrži ugljenih hidrata i znam kako ću pokriti to parče torte insulinom koje ću pojesti, ja opet treba da objašnjam ljudima kako ja to sad smijem da pojedem tortu, a ranije nisam mogla. Neki još izazov koje imam svakodnevno je što nosim na vidnom mestu insulinsku pumpu. Pa me često pitaju da li je to pager. Novi kolega koji je došao na posao mislio je da tako slušam muziku tokom dana, ali mu nije bilo jasno zašto nemam slušalice dok idem kancelarijom. Pa sam eto njemu iznova objašnjavala šta je to, kako to funkcioniše. Ali opet ja smatram da to nisu prepreke. Meni je drago kada se ljudi uopšte interesuju da obrate pažnju šta ti je to i onda tako nastavimo priču o dijabetesu, jer svaka u porodici ima nekoga koji ili ima dijabetes ili je u predispoziciji da dobije dijabetes i tako to krene neka priča o zdravim stilovima života, fizičkoj aktivnosti, ishrani i tako dalje. I mislim da se lepa komunikacija ostvari sa ljudima i na taj način, što da ne. Ozbiljno stanje kome se moraš posvetiti. Po meni je negde,
ako već ne želiš da se toliko udubiš, ako ne želiš da se informišeš, onda trebaš da se pridržavaš onoga što lekari kažu, nemoj da jedeš ništa slatko i daj 3 puta insulin po tim dozama koji su ti oni odredili. Ali ako želiš da stvarno nešto učiniš za sebe, ako želiš stvarno da živiš normalnim životom, onda iskreno mislim da je potrebna velika edukacija i velika posvećenost. To ne treba da predstavlja opterećenje i ne treba da predstavlja nešto što će tebi ugroziti normalan način obavljanja života, nego jednostavno mislim da je potrebno da se upoznamo sa svakodnevnim situacijama životnim koje prolazimo. Mislim da ne možeš da odeš na treninga da ne znaš kakav ti je šećer pre treninga, u toku treninga, posle treninga. Pa samim tim, pošto je ozbiljno stanje, nisam sigurna koliko je svako sposoban da mu se posveti. Ne znam da li me razumeš i da li ima smisla to što pričam, ali ukoliko čovek ne želi toliko da se posveti sebi, onda jednostavno ne možeš da jedeš ništa slatko, ne možeš da treniraš. Znači, pridržavaj se onoga što ti je lekar rekao i živi tako. I danas, kao i uvek, bih opisala dijabetes kao neko svoje normalno stanje, normalno funkcionisanje, s tim što ja eto, imam još jednu odgovornost u toku jednog običnog dana u odnosu na osobu koja nema dijabetes. Negde mislim da me dijabetes ne sprečava ni u čemu. S tim što jednostavno moram da procenim neku situaciju i da adekvatno reagujem na nju. Znači, navela bih primer samo da ne mogu pojesti nešto tokom dana, a da ne znam koliko ću jedinica dati insulina za to što pojedem. Ne mogu da odem na neku fizičku aktivnost, da nešto uradim, a da ne znam kako će to reagovati na moj šećer. Nekome bi se to činilo kao neka viša matematika ili neka viša odgovornost koju ja imam u toku dana. To je tačno, ali danas uz toliko edukacije i uz toliko načina da se informišemo o mnogim stvarima, mislim da to uopšte nije teško. I ako znate da to radite zbog sebe i zbog toga da će vam kasnije biti dobro, onda mislim da to ne predstavlja nikakav problem. I ne treba da predstavlja ni opterećenje, ni problem. Osobama koje su tek dobile dijabetes i koje ulaze u taj svet, bih svakako prvo preporučila da se informišu i edukuju. Danas su toliko dostupne informacije da vrlo lako možemo doći do njih i smatram da svaka osoba je odgovorna, naravno, za sebe i za svoj život, tako da prva stvar je edukacija. Takođe, ljudi ne treba da beže od te neke psihološke pomoći i podrške, koja mislim da je i te kako potrebna, jer negde smatram da ja sam kao dete dobila dijabetes i ja nisam znala za svet pre dijabetesa. To kasnije, pogotovo deca ako dobiju pubertetu i tako dalje, teže prihvataju jednostavno jer su navikli na neki način života i sada im se to menja i tako dalje. Tako da potražiti pomoć u tom smislu uopšte ne treba da predstavlja bauk, tako da bih i negde i to posavetovala ljudima da rade. I meni nešto što je pomoglo, a to su druge osobe koje imaju dijabetes. Negde da podelim to svoje iskustvo i da čujem njihovo. Jer iako sam imala veliku podršku svoje porodice i prijatelja, opet oni nisu do kraja znali kakvo je to stanje, što ja kažem, roller coastera, kada je meni šećer 2, a kako je kada je 22, dok su te osobe koje su prolazile, koje i danas prolaze isto što i ja, a to je život sa dijabetesom, ipak znaju kako se ja to osjećam. Tako da negde mislim da je i ta podrška veoma važna, čisto da budete uključeni u taj neki krug ljudi koji dele nešto što i vi, i mislim da ćete i na taj način negde dobiti pomoć i podršku koja u tom trenutku kada saznate da imate dijabetes, a verujem da to može da bude vrlo stresno
to vam jedino moji roditelji mogu reći kako je stvarno bilo i šta je njima u tom trenutku bilo potrebno. Kada čujem reč dijabetes, pomislim iste sekunde na odgovornost. Jer smatram da negde je možda to i najbitnije što se tiče ovog stanja.